sad nastavljam. Nastavlja. On nastavlja, da. A, ja imam još 64 baklje, nisam ni vidio. Našao sam Endermana! Kog treba gađati samo. Koliko imam strela? 20, nije loše. Ha, on je došao do mene. Ovdje ima previše stvari, idem tamo. Nazad, gdje sam bio. Vidi ga. Umri, zeleni. E! Uspio Ne! sam da... Uspio sam da ugasim lavu. Ne! Ne znam kako. Umreću, zeleni me! Nemoj! Pola srca imam. Gde si? Ne, Witcher, nema ništa gore sad. Gde si? Ne! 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 Gde si umro? U onom mineshaftu... Ne znam gdje sam stavio da mi se peče ono, pa malo nazad onaj mineshaft. Evo, peršu. E pa jedi, pite, napome mali zombi. Ja, a malo pre sam prošao tuda i nije bila vešta, otkud se ona stvorila? Kako ja sada dođem, ne znam kako dođem. Pa traži moje ime. Ma šans. Za malo. A ne znam, jesi imao hartije od vrednosti? Imao sam 20 irona sam imao tu, imao sam i hartiju od vrednosti, sve sam imao. I list sam imao Dobro, što 20 nije bilo. irona nije strašno. Sve. Bitno, nisi imao Jel? dijamante i tako te gluposti. Ovo su dva creepera. Evo, sad bi bilo lepo da se pokupe moje stvari. Nice. Ovo je bilo predivno. Ne, ne znam da je neko. A ja kad bi znao gde si ti bio? Pa tamo gde sam ostavio da mi se peče Pa znam, ali ne kuća. znam gde je to! Ja, ti si valjda ušao u onaj tunel. A majko, šta je ovde ovo, nismo bili ovde, bok ti nas. Ja se... Mi smo se razdvojili u onoj provali. E, U Ambisu. tu ja sam krenuo po A, pravo. našao sam te, našao sam te. Našao sam obasidijan. I crveno gvožđe, crveni kamen. Ubio sam ovo govno i pokupio sam skoro sve tvoje stvari. Tko je? Veštačko ili visoko? Šta? Koje govno si je bio? Ono veštačko ili ono celo Vešticu, visoko? vešticu. Aha, veštačko. Da, kako ja sada nađem? Ja sam u mraku potpuno. Vidi, našao sam to zlo. Ja sad čekaj da slika koordinate ovdje. Ma pusti to, dođi samo ti do mene. Sačuvao sam sve tvoje stvari. Ma bravo to, ne znam kako Ja dođem ću do tebe. isto umreti, ja ću isto umreti. Teo sam da se zabodim u tom trenutku da jedem. Ne. I mi je bila namještaja ništa. Ja ću da ostavim sve što imam. O, dobra izlačica. Dobro, ništa. Ja ne znam kako sam došao do tamo, stvarno se ne sjećam. Treba da gledam. Ja kad pričam oko zbode, zamislim se bukvalno i ne znam da idem onda. Ne bih znao da se vratim. Znači, moram da ćutim, bukvalno da se maksimalno koncentrišem. Eto, dekoncentrisao si me sada i sad ne mogu da se... te nađem. Sad ću da probam da se vratim. Znam se ja opet izgubio. Mislim, nisam Dobro. neko manji šef, to ja sam šaf. Ne, nije, ne, izlazi iz Minecrafta. Čekaj mi raznese creeper. Rožike, ne mogu da se ubijem. Ah, ni creeper ne može da me raznese. Čekaj, svetla neko, molim ti da je nešto da E, gledam. ja sam se vratio do naše kuće. Vrati se i ti. Kad dođeš do mene, ja ću te odvedem do mesta gde si umro. Jesi ostavio tamo E tako. Napravio sam kovčeg i stavio sam sve tvoje Ko? stvari tamo. Ali sam se zeznuo i nisam ponovo mač. Imam mač, ali ne mnogo. Čekaj, gde si sad tačno? Ispred tebe sam.
Kamuflirao se. Čekaj da zapadu, znači, popeli smo sve gore. Ok, u ovoj liniji, dobro, da. Aha, tu. Ovamo. Još dole, ovde. Če ovde račvamo. A da... E, nije ovde, nije ovde. E, ovde nije. Ne, nije, preko, ovde. Evo ga. Evo ga. Čoko da neko igra mnogo... Jao, ne! Beži! Ne... E, oni se biju međusobno, ja moram da uzmem tvoj mač. Uđi, evo ja ga tepam. I da ubijem creepera. Ubio sam ga, ti će ovog strelom da ubijem. Ubiju će mene i tak. Upa moć, aaa, umreću, aaa. Ja ću ga ubijem, mrtav je. Hvala. Ovo. Mašom, ovo. I baci mi hranu po mogućnosti. Hvala. Ček, sad sve ovo moramo da ponesemo. Dobro, sve stare. E sad. Ja sam uzu tvoj mač. Daj mi, kako se zove? Daj mi luk i strelu. Na, daj ti meni crafting table. Postavio sam ga tamo. Ha, ne vez, uzimam drvo. Daj mi luk i strelu. Bacio sam ti. Gde si bacio? Evo ti. A ja, što nisi samo stavio u kovčeg? Ne znam, ne pitaj mi ništa. Da! Sam prelupao sam, evo ti strelati mi sam tamo. Ajde da odnesemo sve ovo kući. Čekaj. Belje. Ajmo kući. Znači onda napolje da idemo. Na P. Da izađemo na P. Moramo da zapamtimo kako da se vratimo ovde. A daj da beležimo onda. Pa znam da dođem do ovde, u stvari zapravo i znam kako da dođem. Već dva puta sam došao i tebe sam malo prenaveo, tako da... Okej. Pomeri se da mogu da izađem. Evo ti. Čekaj, može ovuda. Može. Sve sam ja šljunak ovde da zablokiram. Ovo mogu koristiti samo... Lijepo. Ne. Si živ? Ne. Ok. Jesi... Šta gledaš sad za listu? Treba da nađemo... Znaš šta treba da nađemo? Treba da nađemo džunglu i treba da nađemo močvor. Za močvor nismo našli. Ali nismo našli sline. Sline? Sline, ono je kocka sline. Da. Zapravo, šta mi treba da nađemo jeste ovaj selo. Skuvamo ranu. Koju ti nisi iz nekog razloga skuvao. Čekaj, sam ja to uzeo odavde. Ja sam tu krenu našao i da, mogu sam da skuvam. Evo, Bože. Evo da nema ništa, ovdje nema ništa. Ajde, imamo šta nam je potrebno. Sad ćemo da se selimo. Ne. Mislim da imamo dovoljno stvari da smo nakupili. Aj ovako, šta ću da uradim, bacit ću ovaj mač. A džad, spavamo. Što ne reče.
E ajmo onda, ajmo napolje onda da ubijemo ovce.